Ramze sliku moje drage. Ti imaš svoju misao, a ja moju. Tvoja misao je u nežnosti. Moja nežnost je u snazi naše ljubavi. Tvoji poljupci su kao leptirovi koji ne mogu da polete. Moji, bele golubice zarobljene u kavezu neba. Ti imaš svoju misao, a ja moju. Tvoj zagrljaj je ogrlica kojom ukrašavaš moj dan. Naši se svetovi stapaju kao značenje u metafori. Pokrivam te starim kaputom kao što te ušuškavam stihovima u ovoj pesmi da si mi topla i uvek na vidiku. Miris sapuna i lipe, šuštanje čajnika, izdresirana nedelja sa suncem smeštenim u ramu prozora, doslikava trenutak. Nameštaš frizuru i kažeš, dan će biti lep. Svojim rečima stvaraš novu meteorologiju. Epidemija pupoljaka zahvata proleće. Zeleni osip po drveću artikuliše novu eru. Ti imaš svoju misao, a ja moju. Prešli smo dugačak put između dva uzdaha, ushićenja i razočarenja. Kažem, poljubac je primenjena mikrobiologija na delu. A ti poljubcima ušećerenim osmehe konzerviraš. Nameštaš šminku i dočaravaš mi poeziju u nastajanju. Repetiranim obrvama kadriraš sobu i ograđuješ joj potrebnu dramatiku. Ti imaš svoju misao, a ja moju. Dok spavaš pod nadzorom zvezda, trave i breza, pod našim prozorom, ja zbog tvoje ljubavi umirem pomalo svake noći. I rađam se ponovo da bi ti rekao. Dobro jutro, moja emotivna istorija.